Ali možemo opet poljubac u usta da vidimo, molim te. Čekaj, imamo... A molim te da nisi možda gej. Šestok izazov. Jao Bož, da pukne, da pukne, tako. Neočekivano otkrovenje. Da, dete. Slatka je! Ona je luda, majka. Pa jedi. Da, neplanirano uzbuđenje. Mi smo tebi spremili jedno malo iznenađenje. Ti samo treba da se opušiš sada zato što si zaslužio za tvoj 75. rođendan. Uživamo! Zvezde Granda. Subota.